Francuske narodne bajke. Žaba krastača. Bio jednom jedan kralj koji je imao 3 kćeri. Vrednicu, lenjivicu i zlobnicu. Dobra je bila najmlađa, nije još imala 14 godina. Ali je bila lepa, čestita i prijatna, ljupka i blaga, kao da je dvostruko imala ono što joj sestre nisu imale. No stvari su, nema šta, rđavo krenule po taj svet. Kralj je stigao do prosjačkog štapa, a Francuska je izgubila svoju moć. Vas celi dan kralj je očajavao, koračajući s rukama na leđima ili sedeći iza kuće na jednoj uzvišici na nekom osamljenom mestu. Naročito mu je srce izjedala pomisao na njegove 3 male. Gospode Bože moj, šta ću sad sa njima da radim? Ne bih mogao ni da ih udomim. Jedino će im ostati da po drumovima Francuske prosjače komad hleba, da skupljaju otpale zelene jabuke po jarkovima, ako ne legnu u njih da umru od gladi. Sirote moje male, moram da odem do Pariza da vidim jesam li zaista sve izgubio. Digao se, pokušavajući da se ohrabri, i spremio da krene u Pariz. Čujte, male moje, rekao je kćerima, opraštajući se od njih. Vi znate da se s puta nikada ne vraćam praznih ruku. Šta hoćete sada da vam donesem? Lenjivica i zlobnica zatražile su haljine od svile. A ti? Zapitao je najmlađu. Šta bi ti želela? Oče, želim jedan cvet. Ali koji cvet? Kakav treba on da bude? Pa evo, oče, volela bih da u sredini ima latice bele kao sneg, s jedne strane plave, a s druge crvene. Ako nađem takav cvet, doneću ti ga. Čim su se sa ocem rastale, 2 starije sestre su počele da zlostavljaju najmlađu. Glete, lepe glupače, cvet! O, budale! O, lude nad ludama! Zar nisi mogla od oca da zatražiš haljinu od svile, kao i mi? Baš nam treba haljina od svile, nama koje još malo pa nećemo imati ni komad hleba. Dotle je kralj već stavio kovčeg i kišni ogrtač na sedlo, uzjahao konja i krenuo put Pariza da upozna svoju bedu. Kada je tamo stigao, bio je zaista prisiljen da u potpunosti tu bedu sagleda. Nije mu ništa više ostalo od velikih dobara. Upropašćen, opljačkan, ogoljen kao crvić koji se nađe bez hleba, taj nema više volje ni za molitve. Međutim, kralj je imao tako dobro srce da se ipak setio želja svoje dece. Da bi ih ispunio, verovatno je morao da založi prsten, ali je za lenjivicu i zlobnicu ipak stvorio haljine od svile. Za vrednicu ne nađe cvet koji je tražio. Vraćao se duboko posramljen, pa je predveče malo zapasao. I dok je prolazio kroz nenaseljene krajeve, odjednom je otkrio vrt, čudesno ukrašen sa drvećem svih mogućih boja. Zaustavio se da razgleda vrt i odjednom ugledao je usred leje isti onakav cvet kakav mu je kći opisala. Nije imao čim da ga plati u svojoj nemaštini. Ipak, pomisao da taj cvet odnese najmlađoj kćeri nije mu iz glave izbijala. Sjahao je s konja, zalupao na kapiju. S mesta se pojavila neka zverka. Šta želite? Gle, gle, pomislio je kralj. Zar ovde zverke govore? Kakva su sad to posla? Najzad je pošteno zamolio zverku da uđe u vrt i uzbere onaj cvet usred leje.
Ali, rekla je zverka, vi ste putovali, vidim. Prošli ste drumovima. Vreme je večeri, mora da ste gladni. Ko više nema para, mora nekako znati da utoli glad. Šta ćete? Imao sam velika dobra, sve sam izgubio. Čime da platim večeru? Hajdete, reče zverka. Učinit ćete mi čast da večerate sa mnom. Uvela ga je u zamak. Oh, kakav velelepan zamak! U trpezariji su zatekli postavljen sto. Sve što ti srce ište. Kakva večera! Čak i kad je bio imućan, kralj nikada nije živeo na tako visokoj nozi. Zverka je u zamku odala kralju sve počasti. Razgovarala je sa njim kao ljudsko stvorenje. Pa šta, to je samo obična zverka, pomislio je kralj. Imate li dece? Zapitala je zverka koja je vrlo učtivo o svemu kralja ispitivala. Da, odgovorio je kralj, imam 3 devojke. A ima li neka malo mlađa? Da, jedna još ne ima 14 godina, druge 2 su starije. Usudio sam se da za tu najmlađu zatražim cvet. Naposletku je zverka odvela kralja na spavanje u jednu sobu u kojoj je sve odgovaralo trpezariji i večeri od malopre. Kralj ne bi mogao poželeti bolje. Bilo mu je dobro, malo mnogo dobro, kako se to već kaže, pa mu je to sve zavrtelo glavu. A najzad, šta i da pomisli o ovoj zverci? Ne brinite, reče zverka poželevši mu laku noć. Sutra ću vam u Saksiji dati cvet za vašu devojčicu. Zar niste zadovoljni? Zadovoljan sam, malo i suviše. Samo se osjećate pomalo utučeni. Šta ćete? Čovek u životu mora kroz sve da prođe. Sutradan, u zoru, zverka je dala kralju cvet iz vrta. Dala ga je kao što je obećala, ne potraživši ništa za uzvrat. Sad ništa neću, ali vi ćete me videti opet. Jednog dana doći ću da od vaše najmlađe kćeri potražim ruku. Zverka je uputila kralja na pravi put, a 3 kćeri su mu pošle u sretanje na drum. Radoznale kao mačke, 2 starije su pošle prve. Ali najmlađa, pre nego što je pošla, pobrinula se za jelo i ležaj. Pobrinula se da napravi ukusnu čorbu i da pretrese krevet svom ubogom ocu. On je stigao, sjahao, poljubio kćeri u obraze. Iz kovčega je izvadio 2 haljine od svile za starije i dao saksiju sa lepim cvetom najmlađoj. Evo ti, mezimice, doneo sam ti cvet. Ali, avaj, šta će od toga ispasti? To ne znam. Ispričao je kako je video cvet, pa o vrtu, zamku, zverci, kako mu je zverka rekla da će ona morati da plati jednog dana, ukratko sve. I povrhu o večeri. Šta će od toga ispasti? Jadni tata, šta hoćete da ispadne? Pa da, ona je bila još dete, ali je sve primala lako, bez primisli i na sve je lepo gledala. A onda, bile one kćeri jednoga kralja ili ne, u haljinama od svile ili ne, valjalo je živeti. A kralj nije imao ama baš ništa, čak ni koricu hleba. Jedino što je mogao, bilo je da ide i moli hleb od onih koji su ga imali u načvama, da traži milostinju od vrata do vrata, s vrećom na leđima i belom batinom u ruci. Prihvatio se toga, krenuo je sa drhtavicom od sramote, ali šta će? Bio je sada prinuđen da prosjači. Prvi stvor kog je na putu sreo bila je žaba krastača. Ti, kralj, a da prosiš? A šta bih?
ipak moram da nađem hleba za svoje 3 devojke. Drži, rekla mu je onda žaba, odnesi ovu kesicu zlata svojoj najmlađoj kćeri. Sada imate od čega da živite, ali sutra ćeš u ovaj isti čas doći da čuješ ono što imam da ti kažem. Na to je kralj odneo kesicu zlata svojoj kćeri Mezimici i ispričao joj događaj. Nogle kako 2 starije sestre udaraju na 100 muka. Baš lepo, žaba krastača sa balama. Oh, i mi imamo zbog čega da se tresemo od straha. Kakvu si nas samo divotu uvukla, nas, kraljeve kćeri. Sada još treba da imamo posla sa žabom krastačom. Je li to ikada iko čuo i video? Zašto li smo morale da imamo za sestru ovakvo stvorenje? Međutim, sutradan kralj nije mogao drugačije do da se nađe u naznačen čas na putu. Dozivao je krastaču ili gospodina, nije baš tačno znao šta treba reći. Zgoda je nastavljala da mu zaluđuje glavu. Odjednom se pojavila krastača. Sutra uveče doći ću da spavam kod tebe, krevetu najmlađe. I pošto je to kazala, krastača se okrenula. Šta su 2 starije, lenjivica i zlobnica, mogle da zvocaju cela 2 dana? Prokletstvo od života, koji su priređivale svojoj maloj sestri, vrednoj i dobroj, zamislite to što igda bolje možete. Najzad, dan kasnije, oko 8 časova uveče, čuli su kako je neko 3 puta zakucao ispred zatvorenih vrata. Lenjivica je bila tik uz vrata i počela je da ih otvara. Ali, kada je prepoznala krastaču od straha i gađenja, s mesta je pala. Zlobnica je tada priskočila, no tek što je odškrinula vrata i ona se sručila. Ostala je lepa i ljubka vrednica. Otvorila je, rekla krastači da uđe i, kao što samo ona ume, smešeći se zapitala je neće li da dođe da se zagreje uz ognjište. Jer ona se nikakvog stvora nije gadila, a umela je da pridobije svakog koji joj se približi. Možda nisi večerala? Šta hoćeš da ti zgotovim? Ne, pre jednog časa sam progutala podebelog golaća, ali vreme je da se ide u krevet. Tresući se, 2 starije su se povukle za rukav i otišle u sobu. Krastača, kakav užas! Divota u Boga, to je namerno, da spavaš s tim gadom. Oh, za živoga Boga, valjda to nećeš uraditi. Eto ti sad, reci zlobna ludo, da si tražila haljinu od svile kao i mi, to ne bi izazvalo sve ovo. Ali mala gospođica ih nije slušala. Sa maramom oko vrata ogrnutom, skinuvši dronjavu haljinu, otišla je u krevet. Krevet je bio poslednji uza zid, posle očevog i sestrinih, zato što su, kao u svim kućama, svi bili poređani jedan za drugim u dnu odaje. Žaba je došla. Mala je na stepenik stavila još i šamlicu, da bi žaba mogla da se uspne do kreveta. Sa svim onim slamaricama, perinama, dušecima, kreveti su visoki čak i za ljude. Pomislite kako li je to tek za žabe krastače. Ova se pak popela na šamlicu, tap, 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 sasvim lepo, ali kada je stigla gore, skutrljala se. Pa opet tap, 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 do gore i još jednom se otkutrljala. Tada je gospođica iz kreveta pružila svoju belu ruku, pružila je krastači, pošto je videla kako se ova muči. Samo što ju je dotakla, čudesa! Evo žabe omađijane, jer zverka je bila mladić kog je zamađijala čarobnica.
Morao je da ostane u obličju zverke do onoga časa kada ga neka lepa devojka ne bude od srca dotakla svojom rukom. Nema dakle više krastače, već ti je to plemić kome nemaš šta da zameriš, dičan neki mladić. Odvešću vas u divnu palatu, rekao je maloj gospođici, i oženit ću se vama čim porastete. Priča ne kazuje šta je bilo sa dve starije, lenjivicom i zlobnicom. Ako su htele, mogle su baš i da puknu od zavisti, ali je najmlađu, lepu i ljupku, ovaj lepi plemić odveo u kulu svog zamka. Zatim, kada je došlo vreme, on se sa njom s veliko slavlje oženio.